Ovo je priča o bratu i sestri po ocu, koji nije živ. Nadam se da ćemo uz pomoć bake uspeti da dokažemo da oni jesu brat i sestra. Hoću da utvrdimo da li nam je on pravi brat. Moj tata je umro 24. januara. To je bila njegova želja da se uradi DNK. Da bi ustanovio da li je moj brat njegov sin. Ja bih voljela da je on moj rođeni brat. Voljela bi da je on tatin sin. Da je moj brat. Da budemo i dalje zajedno. Mnogo mi znači da bi znala da vidim šta ćemo dalje da... Ko nije moj brat, ne znam, nastavit će. Neka živi, on je tu maleno, on je tu porasao. Imam nameru da ga iz kuće isteram, jer to je i kako, koliko je moje, toliko i njegovo. Smo zajedno odrasli u toj kući. I stihle smo, samo mi je važna istina da čujem da mi je on brat i da tu ispunimo moću želju. To mi je jedina. To se najviše nadam da je on da moj otac može u miru da počne i da ono svetu. Dokumentarna emisija DNK upravo počinje. Dobar dan. Pa jel tu da uđem? Jeste, jeste, ovdje na ovoj kapi. A, tu znači, čekajte. Gde sad ovdje, u stepenice? Da, gore. Da. Gore. Dobar dan, čao. Sad gde idem, gore ili dole? Dobar dan. Gore, gore. Kako ste? Dobro. Niste nas svi zvali, ko nas je zvao? Ne, gore. A, dobro. Molim, evo sad ću, gdje to tu dolaziš? Gore. Ćao, dobar dan. Možemo da budemo na ti? Možemo. To je okej, okay. Vidim da si mlada i tako. Zašto si nas zvala? Zvala sam nas zato što je pre neko što je moj otac je umro u subotu 24. januara. Preminuo je sa učešću. On je pre toga javio se meni na Skype i on je mene zvao pre novu godinu i rekao mi da ide za Austriju i da će da vidi da povuče nas tamo. I ja sam mu rekla, dobro tata, gdje si zvao DNK, on kaže zvao sam, ali sam ih samo obustavio, nije hteo više. Zbog moje maćehe te. I on je otišao tamo. A zašto da se zove DNK? Ne znam šta će... Zato što je moja maćeha rekla da taj se ako nije njegov sin. A što misliš, zašto je ona to govorila? Ne znam stvarno. Ja nisam shvatila u početku da je tvoj otac tako skoro preminuo. Da je to bilo faktički pre 10 dana. I kada si mi sad pričala negde kao kroz maglu da se sećam da se neko bio prijavio i da su otkazali, da nisu hteli da se radi DNK. Sad da krenemo ti ja lepo priču od samog početka. Ti imaš brata po ocu. Da. Koji živi sa tvojom maćehom i tvojim pokojnim ocem i žive. Da. I kad je došlo tu do tog sukoba da maćeha govori da to nije njegov sin? Pa to je bilo pred novu godinu. Jer su oni tada to veče pomirili. Otac i maćeha? Da, i bili su se bila se ona malo napila, pa tela je malo i mog oca, on isto je s njom pio, ali
To je nekako brzo, ono, izneda da je bila ta svađa. Taj moj brat po ocu je skočio na njega. Skočio na njega. A otac je sve vreme mislio da je to njegov sin? Da. Do trenutka te svađe? Da, da. Ona je rekla, nije tvoj sin, on je od tog nekog čoveka. Aha, čak mu je rekla i čiji je sin? Da, da. Da, i kako je otac reagovao na to? Ništa, isterao ih i on me mene zvao i rekao da će da uradi DNK. Šta ti misliš, da li je to njegov sin? Pa ne znam, stvarno, on je samo odrastao. Ja sam ga čuvala kad su oni bili da rade. I da izvinete, ja sam mu davala sisu, iako sam bila mala. Ja njega volim kao mom rođenom brata, ali sad ne znam tu kakav je nesporazum bio između njih. Stvarno ne razumem. Jesi ti sa njim razgovarala oko toga da se uradi DNK? Jesam. Sine smo baš pisali poruku. Pristao je sve. A šta on kaže, šta on misli, čiji je sin? Pa i on mu je prvi put to rekao kad je on skočio na njega. I on isto to njemu rekao, ali to je sve ta moja maćeha. Ona je to sve, zbog nje se sve tu dešava. Uvijek je gledala na neki način da se odvoji, da uradi nešto, da... Ne znam, ne znam. Dok su imali neki nesporazum, ona i tata. Nisu se baš lepo slagali? Pa nisu. Tvoji roditelji su se razveli kad si ti bila mala? Da. Kad sam imala 3-4 godine, tako. I kada tvoj otac upoznaje tvoju mađu? Kad sam ja napunila 5 godina sam imala. I vi ste svi živjeli zajedno? Da, svi zajedno smo živjeli, sve normalno je bilo, sve super. E, posle kad je ta mama ćeha rodila brata... Posle koliko vremena ona rađa to dete? Pa, posle 2 meseca, tako nešto je bilo. Znači ti si dalje mala, to mislim? Da, bila sam tu sve s njima. Šta bi ti voljela, da to bude sin od tvog oca ili... Da bude sin od mog oca. Njega mnogo volim. Znam šta oni sve su to pričali, šta je to bilo ispalo. Stvarno ne znam. Jasno mi je da je tvoj otac želeo da uradi DNK. A sada, kao da ti preuzimaš njegovu ulogu. Šta je tebi motiv da se uradi DNK? Meni je motiv da se to uradi, da to ispunimo moću želju. Da on bude na onom svetu mir. Miran, da. A sa svemu njega je... Pa nekad nije ni dolazila da nas vidje, ništa. Znači, on mi je sve bilo. Je li on brinuo o vama, je li vodio računa? Jeste. Je li bio dobar otac? Jeste. Najbolji, najbolji otac na svijetu. I on mi. Je meni se, ne kažem što nisam ja umrla da bude oživ. Mnogo nedostaje, baš mnogo. I mojim ćerkama isto. Baš mi mnogo nedostaje. Nema niko. Ne znam šta više da kažem. Mnogo, mnogo mi nedostaje. Mi ćemo sada, ako sam ja dobro shvatila, da odemo u tu kuću gde živi tvoja maćeha i sa svojim sinom i sa tvojim bratom. I gde živi tvoja baka, hoće oni nas da prime? Hoće, naravno, hoće. Dogovorila si se ti sve s njima? Jesam. Da, tu nema niko ništa protiv što se tiče tog uzimanja brisa. Ne, da. Svi smo to htjeli. Pre nego što je otac umro, ja
Mislim, kad je to veče umro, ja sam otišla tamo i rekla sam baki da ću odmah da uradimo DNK, da bi znali. Da. Baka se složila. Jeste. Da. Kako je baka? Super. Je li dobra? Jeste. Je li sluša, je li pomaže? Pomaže svima. E, sad ću ja da uzmem tebi bris pre nego što odemo tamo. Voditeljka Nataša uzela je prvi bris i uz pomoć bake, majke pokojnog oca, utvrdiće da li su momak i devojka polubrat i polusestra. Druga strana porodice je očekuje. Dobar dan, jeste vi baka? E, dobar dan, bako. Dobar dan. Dobar dan, kako ste? Onako, kako se mora. Kako se mora, kako pa da. Kako se mora s ovom decom. Pa šta, ali ne slušaju deca? Slušaju, dobri su, dobri su. E, to je lepo. Dobri su, svi su dobri, svi u volim i tako. Dobar dan, vi ste majka? Da. Dobar dan, majka, kako ste? E, svi dobro. Ćao, dobar dan. Jesmo zbog tebe došli? Jeste. E. A, ja sam htjela još jedno pitanje, ako može. Bo, kažite. Uzorak i njeni od s***. Ko je sad to? Pa to je isto sin od mog muža pokojnog. A ovo je ćerka. Da. Iz prvog braka. Da. A ovo je naše zajedničko dete. Dobro, ajde, sedemo pa ćete sad sve da mi ispričate. Maćeha koja ih je dočekala na vratima, odmah po ulasku insistirala je da uzme bris od rođenog brata devojke koja nas je pozvala, a ne samo od njenog sina. Ona je imala neke druge sumnje. Dobra su deca sva. Sva su deca dobra. Sva su dobra. Sva su ja naša, ja i tako gledam. Požalim na moji decu i ovo što je dovela i sva deca su dobra. Slušaj, ja sam rekla, deco, sad moramo isto da budemo. Zajedno, nema razlike. Pa da. E, sad smo se smestili. Ti si brat po ocu. Da. Zbog kog smo mi došli. Da. Pa šta ti imaš da mi kažeš, kako ide ta priča? Pa, ovako, kad sam još bio manji, kad sam bio u bolnici, mene je Kea tela da da, mama, tela da da ovaj kumu. Zato što nemam pojma, tako sam čuo neku priču. I posle kao priča je bila, nisam ja Ćale to tatin tamo vamo. Ćale nije, sumljao je u Kevu da nisam ja njegov. I tako ta priča nastala, ne znam ja. A jesi se ti tu malo raspitivo, je li to tačno, nije tačno, jesi pitao mamu? Pa pričao sam ja sa mamom, ona je rekla da sam ja od njega i da nije imala s nikim isu ništa. A pokojni Ćale je sumnjao puno ili kakav je bio njegov odnos prema tebi? Pa prema meni, pa bio je onako, dobar je bio prema meni sve, ali nije meni ništa govorio ovako, nego mami je govorio, on nije moj sin, tamo vamo i to. A prema tebi je bio dobar? Da, super si. Sve normalno? Da. Da, ja ću sad da uzmem tebi bris, pa ću onda da te zamolim da nas malo ostaviš nasamo, da ja sa ovim, što se kaže, starima malo ispričam tu priču od početka do kraja, ali važi. Samo ću da te pitam, kako je da se živi sa tom idejom da on možda i nije tvoj otac? Pa, ne znam. Je li ti bilo nekada teško? Nije mi bilo teško zato što ja znam da sam ja njegov sin. Znaš to i da. To si sigurno. Da. Ne razumem što bi mi mama onda klagala da nisam njegov sin. Lepo mi je da vidim tako mladog čoveka kao što si ti, koji ima tako zdravo i pravilno i tačno razmišljanje i koji ima puno poverenja u svoju majku. To je mnogo lepo. Znaš da se takvi ljudi ne sreću baš danas. Ja da ti kažem. I drugi bris za utvrđivanje srodstva je uzet. Sad prvo da pitam vas, ja sam ovako odmah s vrata stekla utisak da ste vi u stvari glava ove kuće. Jesam. I ja vodim stanarsko pravo i ja sve. Vi ste, što se ono kaže, gazdarica? Jeste, jeste. Da, jel vas slušaju svi? Slušaju me svi. Svi su dobri? Svi su dobri. A recite mi, zašto smo onda mi došli kad je kao sve tako u redu? Sad ću da vam kažem, moj sin je sumljao da nije on njegov.
Pa zato moja unuka da mu ispuni tu želju, pa da bi to uradila. A ja sam verovala da je njegov sin. Nikad nisam rekla da nije njegov sin. Jer ja svu decu podjednako volim. I od čerke, i od sina, i od unuke, unučadi, praunučadi, puno imam. Svi su mi dragi, svi su mi dobri. Pa to je baš lepo. Što se kaže, vi ste jedna bogata žena. Jeste, imam puno praunučadi i unučadi i sve. Pa svaka vam čast, vi odlično izgledate za jednu prabaku. Pa ja se trudim. I radim još. Radite? Radim. Pa gde radite? Po kućama. Stvarno? Od 12 godina radim, sad imam 67 godina. Svaka vam čast. Nora. Svaka vam čast i da vas zdravlje dobro služi još dugo, stvarno. Još dobro malo se vi držite. Pa moram, šta ću. A kažite mi, jeste razgovarali sa sinom? Šta je on govorio? Zašto sumnja? Odakle mu ta sumnja? Sad ću da vam kažem ovo. Oni su se često svađali, njih dvoje. On, ali nisu mogli jedan bez drugog. Valjda ljubomorstvom nešto među njih bilo, da je to bilo tako. Ali ona, ja verujem da ona nije ni s kim bila, da je to njegovo dete. Jer ja sam nju prihvatila kao moje dete. Ja sam imala jako lošu svekrvu, što je bila jako loša prema mene i tukla me, izbacila me, ispavala sam 8 mjeseci, sam bila u drugo stanje, izbacila me na ulicu da spavam. Ni u dvorište nije mi dala, a ja sam rekla ovako, neću ja prema mojim snema da budem tako. I nisam bila, evo ona neka kaže, ja sam joj bolja nego majka bila. Kakva vam je svekrva? Bolja nego majka, mene majka ostavila 7. godine. Znači sve moguće me podržavala više puta, jer njen sin pokojni je govorio više voliš nju nego mene. Pa je li to moguće da tako bude? Čisto je bio ljubomoran, čak i na rođenu majku. A što ste se vas dvoje toliko svađali? Pa vidite ovako, ja kad sam se udala za njega, ja sam prethodno imala jednu vezu, što sam ja to davno raskinula s njim. E s time, ovo dete mi je bilo malo, meni je trebalo pomoć. Samo posle 3-4 mjeseca ja osjetim da sam trudna. Da. Jer ja sam imala problema što se tiče te ciklusa. I ostala sam trudna. E s time, moj muž pokojni, on je volao da popije. Mnogo je pio. Išao je pod drugare. Što su mu svi govorili. Čudo ta žena da ovaj... bude s tobom, ovo ono, ne znam iz kojih razloga. S time, tako su i pričali da to dete još u stomaku dok je bio, govorili su mu da nije dete njegovo. Sad ne znam detalje ko su ti prijatelji. Uglavnom, imao je mnogo prijatelja. E s time, ja sam napunila 5 mjeseci trudnoće od stomak, ono, sve sam čula da je dete živo. I on je jedno večer otišao kod druga, pio, došao kući i počeo da se svađa sa mnom. Nije moj sin, nije moj sin. Ja ću da pravim DNK, a onda se to plaćalo. I ja kažem, pa slobodno, reko, uradi to, pošto sam pa ja... Pa sad se to plaća. Mislim, nekad zovete nas kao emisiju, da. Nebo ovako, kad odete. I onda ja kažem, pa kad toliko sumljaš, zovi i da završimo više tu priču. I on je mene toliko iznervirao, ja sam se samo udarala u stomak. Da ne rodim to dete. Ja sam izmučena sa ovim detetom. Rekla si da nije njegovo dete. To je bilo na kraju. E, posle, šta će da bude? Rodila sam to dete, htjela sam da ostavim tu priču što je moj sin govorio, da ga ostavim u bolnicu, da ga dam kumovima i sve to samo radi te priče. I ta je sumnja postala. Kad god smo se svađali, od meni kada je govorio i trezan, i glazdan, i pijan, što kažeš, nije moj sin, pa nije moj sin. A to je mene bolalo, jer ja znam sebe. Na kraju, evo, zadnjih ovih 2014. napravio me što mi niko nije napravio. Da, oženio je moju sestru od tetke. Kućeš više. Ko? Moj pokojni muž. I doveo ovde sa sinom da živi.
i, kako da vam kažem, moj mali je bio oženjen. Čekajte. Vaš pokojni muž? Da. Je uradio šta? Oženio se sa mojom sestrom od tetke. Kako se oženio kad ste vi njegova žena? A mene izbacio napolje. I doveo novu ženu? Da. Vašu sestru od tetke? Da. Pa što je to uradio? Pa da mi se sveti na neki način, što kao nije njegov, uvek je to govorio. I tu, ajde, ja sam njemu to sve opraštala i sad mu opraštam tako što je on mrtav. Nek mu je laka zemlja. Za novu godinu... Što, izvinite, moram da vas prekinem. Što je vaš sin doveo sad novu ženu? Ja nisam ništa mogla da mu spriječim. Ona mi ne zna ja. Jer on je pijen. Stalno je bio pijen. I stalno je pio. On je više voleo da pije nego mene. Što je voleo. Ja mislim da je toliko voleo da pije. Ja kažem, sine, tvoj otac je umro radi toga u 38 godina. Nemoj, nije me slušao. Sve iz inata. Ja njoj kažem, u njega nešto ušlo. Na 3 godine sam to rekla. A sad pri kraju, on je otišao u Austriju. I on se meni javi, mama, ja sam stigao, kaže, ne, ušao sam u autobus, idem sada. Dobro, sina, plačem kao kiša, kao da sam nešto predosećala. Šta vam je on rekao, zašto ide u Austriju? Ide tamo da radi, da zaradi pare, jer bio u dugove do ovde. Ja sam njemu rekla, sine, ajde majka da te spasi. Ajde podelimo te dugove na pola. Ljubite majka da ne ideš, izgubit ćeš posao. On radi u gradsku čistoću. On je bio za posao, nikad zakasnio nije. Da je pijan, da je nikakav, on je na posao bio. Zato ne mogu da... Nikoga nije nikad budio. Ja ga nikad nisam budila, on je na vreme išao. I radio i bio dobar radnik. I svi su ga voleli. Svi. Da. To je bila velika sahrana iz gradske čistoće. Došli svi skupa. Komšiluki, svi. I ja sam rekla, i on se meni javlja telefonom, rekao, ljubite majka, dođi dok imaš godišnji odmor i ne izgubiš tvoj posao. A on meni kaže, mama, to ću da vidim. Nemoj, sine, rekao, izgubit ćeš tvoj posao, teško je sad za posao. Dobro, mama, vidjet ću. I sad on se javlja, traži nju telefonom. Mene je tražio. Da dođe kući, da je uzme, da ide s njom u Austriju. To vam je rekao, da ćete da vidite, idete. To je bilo obećano kad sam se ja njemu vratila. Ona nije bila kući. Nisam bila kući. Meni se javio pre slavu, ja mu stavila meso kad se vraća kući i rekao da jede. Međutim, nije se vratio. On pošao na granicu da dođe kući, oni su ga vratili. Verovatno dobio neki stres veliki. On uveče opet da pođe i on kaže, vadite me iz kola, kaže, malo napolje. I tu padne i umre. Od srca? Da, vole da pije. A ta druga žena što je bila ovde? Otišla ona pre toga, pre nego što će onda ide u Austriju, ona otišla. A jeste vi upoznali, videli to? Ma videla sam, nije vredelo. On kaže, nisi ti moj gazda, ja mogu da radim šta hoću. Ja s njim nisam mogla da savladam nikako. Ja sam se borila, nije vredelo. Ja sam plaćala istruje. Kaže, kako je to ispalo i sad za dete to? Izvinite, sam... Da, novu godinu, 31. sada, da. Napili smo se, svi smo bili pijani. Znači, ja bila sam razočarana i povređena i pila sam i ja, vinjak sam pila. I mali je pio ceo dan u toku dana i pio je uveče isto sa ocem. Kako sve to pili, toliko svi piju i mali i veliki i svi zajedno i deca? Tu je bila katastrofa. I onda je on kleo maloga i mali kaže njemu, nisi ti moj otac. Pošto on već godinama sluša te svađe, nije moj sin ovo, ono, i onda da bi ga uvredio, on je rekao svome ocu, nisi ti moj otac. A on tako pijan kaže, pa ko je tvoj otac? I on je pomenuo nekog mog bivšeg pre 18-19 godina. I ništa. Pa jeste vi u kontaktu sa tim bivšim? Nikad ga više nisam ni vidjela kako sam ga ostavila, više nikad ga nisam ni vidjela, niti čula, niti znam gde je, ni šta je, ništa ne znam. Da. Znači, kako sam se udala za mog pokojnog muža? Na mene niko nije stavio bezobrazno ruku, a kamo li šta. Znači, ja kažem, mi smo bili, kako Keva kaže, nevidljivi lanac. Vezani su bili jedan za drugoga, da je to čudo bilo. Znači, ja sam bila toliko povređena, ljudi, shvatite, 16 godina nije malo braka, i dobro i zlo.
A te sa malim detetom. Ali posle, kad sam rodila s njime dete, jedno i drugo su, drugo sam rodila, ali mrtvo. Znači, ja sam čoveka toliko zavoljela. Sad ću da vam kažem, ja sam stalno radila. Oni su bili mali, ja sam morala na posao, idem od ujutru do uveče sam na posao. Da. Moj sin je ostao sa svog oca i sve je video šta je on radio. I tim putevima isto je on išao. I šta sam ja mogla? Ništa. Ja kad dođem uveče kući, oni spavaju. Šta je vredelo? Ja ako nešto rade kad sam ja kući, a kad ja budem nedeljom samo? Da. Ako nedelji moram da radim, treba deca da jedu. On je pio, on je znao po 4 gajbe piva da pije moj muž. 4 gajbe piva. U toku dana? Da. A i ovaj nastavio isto te stvari. On nije znao šta može da pije, da li pivo, da li alkohol. Ja ne znam šta nije mogao da pije. I mrtav pijen. On meni kaže, aj majka da te ljubim, a ja suza, suzu stigne. I kaže, ne može majka da te ljubi zato što si pijen. A nije me slušao. Nije moj sin, nije vredelo. I ja kad sam videla da je to tako, ajde, oženio se sa prvom ženom, nisam je volela. Ali sam čutala radi njega. Vole on, rodila ovu malu, ja sam nju više volela nego čula. Ona je sve sa mnom spavala. Ja sam je kajala. Ja sam preko dana na poslu, moj sin je čuo badanju, a ja noću. Ja sam znala da perem do 4 sata ujutru da bi tu decu odgajila. Njegova majka njega ostavila u 5 meseci. On je čuvao preko dana, ja preko noći. On voleo decu, zaista je voleo. Koči u glavi voleo decu. Ali je terao svoje tako da je volio da pije i niko nije mogao da... Pa možda nije ni mogao sam da se izbori s tim alkoholizmom. Pa valjda ga osvojilo. Sad si ti nas pozvala i sad malo ovako kad sam ušla u celu priču, ja vidim da u stvari si samo htjela da ostvariš poslednju tatinu želju. Da. A vidim da nema nekakvih problema, da se dobro slažete, jedino taj alkoholizam što malo je stvarao. Te nesuglasnice, pa su se maćeha i otac svađaju, je li tako? Ili greši? Svađali su se oni redom. Pa je ona otišla, pa se vratila. Pa, sine, alkohol nije mira ni u bura, gdje moli u glavi. To pred novu godinu isto me zove, kaže, ćera, skoči je tvoj brat na mene da me bije. Rekao, što tata? Pa eto, ne znam, napio se. Ja sam bila tu, nisam mogli oni da se biju. Ja sam rekla, ne možeš tako prema tvog oca, sine. I to je on tvoj otac. Pa nije trebao, bio pijan, sine, šta da radimo? Kad su bili svi pijani. Ko ovde najviše sumnja? Ja ne sumnjam. Ali ona je zvala radi njenog oca. Pošto je njen otac to uvek kazao. Da to nije njegov sin i zato je zvala. Ja, ali hoću ja nešto da kažem. Kažite. Njegova tetka. Lično je meni pre par godina je govorila za da nije sin. Evo, izvinite što tako kažem. I onda kad god je on meni govorio za mog sina zajedničkog s njim, ja sam rekao, pa prvo proveri da li on tvoj. Najstarijeg sina. Da. Da. Nije on najstariji. Ja sam najstariji. Znači, mi smo u stvari ovde samo sigurni da je b***a njegova ćerka. Ma, svi su njegovi. U svakom slučaju, vi tako ako već imaju želju, a imam i ja tu želju, znači mene to jako boli i moje dete doživljava neke neprijatne trenutke i kao mali i sada doživljava, nije to sve jedno. Znači, neka se uzme i njima uzorci. Neće. Da se vidi da su ta deca i njegov. Da, dobro, to ćemo se dogovoriti o tom potom, zato što smo sad došli, prevashodno ne mogu, znate šta, ja da odlučim to. To mora produkcija, svi da se dogovore, da, jer ipak oni plate te analize i to, ne mogu ja da donesem odluku da, sad, da, da. Dajte još 5, razumete? Nije do mene. Uz pomoć bake, pokojnikove majke, stručnjaci u laboratoriji pokušat će da utvrde da li su momak i devojka, brat i sestra po ocu.
E, ovaj, eto, mi smo uzeli ovo, nosim ja u laboratoriju na analize i čujemo se da vam donesem rezultate. Sve najbolje, doviđenja, ovako drago mi je da sam vas upoznala, imate divnu energiju. Ćao, vidimo se, prijatno. Vidite ovako, ovoj deci ništa. Pa ne mogu ja stvarno to da odlučim. Majke mi to, to stvarno nije do mene. Malo se tu radi i za druge stvari, ali sad nećemo to da pričati. Čuti sad. Važi, doviđenja. Živa i nek bude živa još 100 godina. Tim uvaženih stručnjaka uzeo je stvar u svoje ruke. Međutim, ovoga puta rezultat je bio neinformativan. Da bi gledaocima bilo jasnije, bilo je neophodno da se uzme bris od dečakove majke da bi profili bili jasniji, a ekipa u laboratoriji mogla da zaključi srodstvo ili da ga ospori. Voditeljka je u međuvremenu kontaktirala porodicu i uzela naknadno bris od maćehe, neophodan da bi ovu analizu priveli kraju. Nadam se da su svi na broju. Ja znam rezultate i svi će mi biti potrebni. Došao narod! Ja znam kakvi su rezultati u koverti. Nije mi jasno, ništa. Zvarno, ovo me sad sve zbunjuje, kako, šta. Mi moramo sada da napravimo neki plan. Da ti kažem, ja sam izgubila pa izgubila svog čovjeka. Ja tek sad shvatam da ga nema. Hoću da utvrdimo da li nam je on pravi brat. Pa kad toliko sumnjaš, zovi i da završimo više tu priču. Ja verujem da ona nije niskim bila, da je to njegovo dete. Moj tata je umro 24. januara. Da. Oženio je moju sestru od tetke. Kućeš više. Ko? Moj pokojni muž. On je više voleo da pije nego mene, što je voleo. Tako su i pričali da to dete još u stomaku dok je bio, govorili su mu da nije dete njegov. To je bila njegova želja da se uradi DNK. Da bi ustanovio da li je moj brat njegov sin. Žao mi je sad što baka nije tu, ali morala je da radi, šta će? Mora, zvala je žena da mora da radi. Da, pa dobro, zadržat će se tamo, nećemo mi moći nju da sačekamo. Ona neće, ona sad otišla, doći će u isto vreme uveče. A, u isto vreme? Ha, tako, ona plaća struju, ona plaća sve. Da. Sve te dažbine ona plaća. Ali ima baka telefon? Ima. Možda ćemo moći da je zovemo? Pa ne znam, ima ona telefon mobilni. Da, pa dobro, zvaćemo je pa vidjet ćemo da li će da se javi. Kako si ti? Dobro. Kako je baka bila ovih dana, jer šta kažeš što smo dolazili? Da ne da Bog ni dušmanima, znači ona tužna, ide, radi, dođe kući predveče, nema vremena ni da priča. Znači žena stvarno je potrešena, da ne da Bog, što kažeš, izgubila je sina, kako možda je bude? Teško. Pa. Pa da. I jel tebi nešto govorilo što si nas pozvala, što? Da, jest. Šta kaže? Da nisam trebala da zovem, mi smo se malo posvađali i ne pričamo i tako. Ne pričate sad? Pa kako, meni delovalo da te ona razume što si to htjela. Pa ne znam. Jel s tobom baka nešto razgovarala? Nije, pa išao gore, ali ono, dođe uveče, kad ode da radi, ponekad radi uveče, pa do ujutru ne dođe cijel dan. Da. Cijel noć. Tako kad dođe ujutru, spava, umorna. Da, niste ništa razgovarali. Da. Jel tebi nešto pominjala da nije u redu što smo bili? Ništa. Ništa. A šta ti misliš za ovu celu situaciju? Prošli put mi nisi ništa ni rekao ni to. Ne. Samo da se setimo, ti si njen rođeni brat. Ne. Od istog oca i od iste majke. I kako ti sad misliš, šta se tu dešavalo? Jel dobro što smo mi došli, jel nije dobro, šta će da bude? Da, sve stvar. Pa jesi nešto razmišljao ili ti sve jedno? Nisam ništa razmišljao. Pa što? Malo imaš tremu, nećeš da pričaš sa mnom, a? Nije. Nego?
Pa on uvek tako stidljiv. Pa što se sad svi smijete? A uvek je tako, malo je stidljiv. Da. Dobro, nećemo onda da ga maltretiramo, da sad jes tu s pitanjima, jesi ovo, jesi ono, ako čovjek neće da priča. Može samo tu tako da... Malo i napet i nervozan. Što? Pa evo, ovih zadnjih 4-5 dana i više, nedelju dana. Stvarno je napet, ne znam šta se dešava s njime. Nešto prevrće očima. Pa, prevrće, ne znam šta mu, ja ga nutim da jede, kaže neću ja to da jedem. Neću ovo, neću ono. A sad od hrane pritom. Ide stalno na te kladionice, gleda bulju televizor, gleda one cifre, brojke i tako. Malo smo se i našalili, ali da, što se ono kaže, stavimo šalu na stranu i da pričamo ovo što, zbog čega smo mi i došli. Ja znam kakvi su rezultati u koverti i bila je cela ta priča oko toga da li se to podudara, ne podudara, da li su bili gotovi, nisu bili gotovi. Morali smo da uzmemo i vaš bris kasnije naknadno da bi se to što bolje ustanovilo. Rezultati u koverti su takvi da vas dvoje niste deca od istog oca. Ja ću ti dati ovu kovertu, ali pročitaću ovog puta možda ja, zato što je ovo i šok za vas, a i malo je nerazumno. Da biste shvatili. Dobro, Paša. Nakon analize navedenih uzoraka. Voditeljka je pročitala da momak i devojka nemaju istog oca ako se uzme u obzir da su baka i unuka u srodstvu. Ali ovdje se postavljalo jedno pitanje. Šta ako nisu? Šta ako pokojnik nije otac ove devojke koja nas je zvala? Malac biološki, onda on nije... Tako ovdje piše. Da se ovo ne bi završilo na tome, postoji mogućnost. Mi moramo sada da napravimo neki plan, da vidimo šta ćemo da radimo dalje i da li hoćete da radimo dalje. Čekaj, izjasnite se vi lepo. Znači, ovo stvarno je, nije mi jasno. Taj rezultat ukazuje da b**ko nije b**ko sin. U slučaju da je b**ka njegova čerka. Dobro. Što postoji mogućnost da b**ka nije njegova čerka. Stvarno, ovo me sad sve zbunjuje, kako, šta, ništa mi nije jasno. Verujte mi da sad sam šokirana, znači ništa mi ovo nije, znači opet nerešeni rezultati. Ja vas razumem, ono što mi moramo da proverimo sada, da li je on biološki otac ne, ja sam sad zbunjena, nije mi sad to jasno. Nije mi jasno, ne znam, ništa. Jesi razumela šta sam ja rekla? Jesam, i da nije on moj otac. Isto ću da ga poštam. Ti si ipak sa njim i odrasla. Odgajio. Ima veze, ali odličaš svega. Ništa. Ništa, neću da... Kad bude bilo i to na sudu za stan, isto neću ništa, odrinu se svega. Ali sad te potresla ta informacija da ti možda nisi njegova čerka. Jeste. Nema veze, ja njega volim, on mi je bio i otac i majka. I mama i deda sve. Nema veze, nije. Da li teško me mnogo. Sad se samo malo smiri. Ovo što smo sada rekli, to uopšte ne mora da znači. Mi ćemo to tek da utvrdimo.
To je samo mogućnost. Da bi se utvrdilo koje dete od pokojnog gospodina, bilo je neophodno da u proces analize uđu brisevi njegove rođene sestre, kao i brisevi živih članova po muškoj očevoj liniji, njegovog strica. Halo? Da? Dobar dan, Nataša iz emisije DNK, kako ste? Pasite. Gospođo, ja radim. Je li imate minut samo vremena? Pa radim, šta treba, kažete. Pa htjeli smo samo da vam javimo, doneli smo ove rezultate. Da. Evo sad će Snaja vaša da vam ispriča šta je bilo. Evo sekundu samo tu, izvinite što vas ometamo. Kevo, kaži. Vidi, ove rezultate ukazuju da i jedan od njih dvoje nije sin ili čerka. A ko je to? Jeste koji nije? Pa ne zna se, to će do tek da utvrde. Koji jeste, koji nije? Pa ne znaju, to treba da se utvrdi. Bože saš, pa šta ja da radim tu, ajde? Pa ništa, teli smo eto tako da ti javimo, čisto da znaš. Dobro, dobro. Eto, nemoj da se sekiraš. Ne sekiram se, šta imam da se sekiram. Oni su to tražili, gotovo. Dobro, ajde, polako radi i uzmi pi lekove i jedi. Pila sam, ajde. Ajde. Ćao. Ona pita, a ko je? Pa reko, ne znam, treba da se utvrdi. Pa dobro ste rekli. Pa šta ću, potako, ja znam da je tata njegov, e sad ne znam za drugo, ne mogu da kažem. Samo znam da niko nije ostavljao svoje decu od medeni kolači. Jest, na zdravlje. I opet ne kažem za tu ženu ništa loše, neke ona živa i zdrava svoje deci. Znam, ali da vam kažem nešto, ja sam se sretala, gledali ste ovu emisiju, pa je, žena tvrdi njegova su deca, njegova su, pa ispadne nisu. Da ti kažem, ja sam izgubila, pa izgubila svog čovjeka. Ja tek sad shvatam da ga nema. Da. Znači tek sada. Da. Ali pregazila ga nisam i stojim to iza toga. Nije mi jasno, ništa. Shvatate, postoji mogućnost da nije njegova čerka, da on jeste njegov sin. O tome se radi. Bože saš, pa šta ja da radim tu, ajde? Pa ništa, teli smo eto tako da ti javimo, čisto da znaš. Mi da nije on moj otac. Isto ću da ga poštam. Ovo je svakako kraj jedne priče, ali može da bude i početak sledeće. Uskoro ćete vidjeti o čemu se radi. Hvala na poverenju. Ja, kad mi brat umrao, kao da mi neko cepao ruku stvar. Eto. Deca su se, tako reći, razišla. Ja i moj muž smo sad, što se tiče ovo dvoje dece, njime i otac i majka. Neću ti ni doći više nikad. Ne moraš i ne želim te više. Deca nisu jabuke da ih mi biramo, kakve mi hoćemo. Ja sam vas vidla i ne interesujem. Ne razumem, baba, nisam pismena. Mama, ona je gazarica. Pa sam i sve krva gazarica, kad je trebalo pre da bude gazarica, onda nije bila niko. Ja sam gaza i sada. E, onda nije bila niko. I sad sam gaza u toj kući. Mi cigani inače tako živimo. Danas imamo, sutra se snađemo. I ja živim po tom principu, verujte. Imam sina i ćerku, to su oženjeni i udati i unuci imaju. Da. A za drugu decu šta me brine.